Da vidimo šta bi sada bila poruka za Škorpiju. Šta Škorpija treba da zna? Škorpije ili poznak u Škorpiji ili mesec u Škorpiji. Prva karta Škorpija, druga energija koja ide ka Škorpiji i treća kako se mi konačno osjećamo. Mi znamo da ovde ima još da se radi, da stvari nisu završene, ali što god da se zbiva oko nas, na svu sreću, nas trenutno mnogo ne dodiruje. Vidimo da ljudi nešto nisu skloni da nam daju podršku, možda imamo neka malo trvenja u porodici, ne toliko u porodici koliko, a s nekim imamo. Negde primećujemo neravnotežu, primećujemo negde možda i neki nesklad. Moguće da mi sami trenutno ne pravimo dobre poslovne poteze ako imamo partnera, neko je ovde sebičan. I nešto vidimo da se ne isplaćuje. Znači, imamo neku investiciju, nešto stoji tu, ali to ne napreduje. No, bolje ikako nego nikako. Čuvaj to što imaš jer je trenutno napolju mračno, vrlo mračno. Znači, ne pravi trenutno nikakve radikalne poteze, nisi time za... Ali, šta je dobro, kao što rekao, ti vidiš kako je sve oko tebe, ali tebe zapravo to ne dodiruje. Zašto? Pa verovatno zato što se baviš svojim unutrašnjim vrtom. Zato što... Pa, možda su neki trenutno krenuli da žive sami svoj život, bez uticaja roditelja, bez uticaja tradicije i možda nam nedostaje malo posvećenosti, nege, nečija, ali opet kažemo, ma meni je super, ja sam konačno ostvario i ostvarila svoj cilj. I nešto još uvek nije završeno, naravno, nije postignut savršen balans, ali dobro je da smo mi ovde čvrsti, jaki i da gledamo sebe. Možda je Škorpija u ovom periodu previše sebična. Vidimo o čemu se radi još. Nismo previše sebični, ništa nam se ne nudi kvalitetno onako kako mi stvarno zaslužujemo. I onda smo i mi malo namćurasti. Kao da nećemo nekoga da pustimo baš sasvim daleko ni da ode. To je neko ode, mi ga pecnemo kao pec. Dođe malo kuci pošao. Eto, to su naše škorpionske zločeste igrarije, ali dobro se osjećamo. Dobro što se osjećamo, dobro pa. Sad kogod da je sebičan ovde u ovom odnosu, mi drugi. Šta je savet za Škorpiju sada? Pa nije sve tako kako ti vidiš. Doći ćeš ti do neke istine ubrzo u vezi sa ovom trenutnom situacijom i čuvaj svoju energiju. Znači, nemoj ni u čemu da preteruješ. Ni u vežbama telesnim, ni u mentalnim, ni u čemu. Mir, ravnoteža, ka tome treba ići. Savet za Škorpiju sada. Komunikacija, treće oko, naglašeno, intuicija nam je pojačana kroz snove ili na bilo koji drugi način dobijet ćemo vođstvo i smernice, a kada je reč o drugom biću, stvarno bi trebalo da komuniciramo sa najdubljeg nivoa duša i da govorimo ono što je istina.